Dobar dan, danas se nalazimo u Banatskom Novom Selu. Mi smo na državnoj granici sa Rumunijom, nadomak Kikinde. Ovdje nas očekuje kandidat koji je poželao da pronađemo srodnu dušu. Hoće li naša namjera biti ispravna? Pa vidjet ćemo nakon nekoliko trenutaka. Kao što možete da vidite, pada sitno kiša, sija sunce, ovdje se nešto čudno dešava. A možda je to neki predznak da će između njih dvoje nešto da se desi. Pa dobrodošli u Banatsko Veliko Selo i hajde da predstavimo našeg prvog kandidata. Zoran Dimić, Banatsko Veliko Selo, ovdje živim, radim u mesnoj zajednici i tako. Koliko imate godina? 33. Pa to da je vredna da radi, da zna da kuva i pere. Pa to šetam i nekad se desi idem na pecanje. I idem tako u društvu i tako izlazim. Dobar sam, vredan sam. Jes, to jes, rumančo jes. Pa ako bi se zaljubio bi, vrselio bi se. Ja mislim da hoće se. Lepa selo i dnevni mane ni vrline. Pa uživao da žena kod mene i... Ćao, ja sam Maja, imam 33 godine, dolazim iz Beograda. Pa ajde da pokušamo i ovaj put da mi nađeš muža. Da bude crnokos, nek bude tako srednje visine, ajde ne mora da bude nizak. Mora da radi, da bude fin, kulturan, dobar, da ima lepe zube. Ja kao osoba, ja sam strava, super. Ja mislim da bolju osobu taj muškarac neće dobiti. Pa ja od partnera očekujem da bude prvenstveno normalan, da me podržava u onome što ja radim, ja njega da podržavam i da se slažem, za početak. Teško bi promenila mesto stanovanja, ali pazi, ako je to ono pravo i ako je neki dobar dasa i da se slažemo, što da ne? Ja u ljubavi, ja sam i ljubomorna i posesivna, ali ne nešto pretjerano. Ma kako, ne bi ja prevarila čoveka nikad. Pa ja u slobodno vreme, uglavnom vreme provodim sa društvom, to mi je onako, zanimacija, družimo se, zabavljamo, to je to. U odnosu na prošlu emisiju i muškarce, nadam se da će ova dvojica biti sve suprotno od onog što su oni bili, pošto ih nisam izabrala, tako da se ja nadam da ćemo ovaj put uspešno izabrati muškarca. Vi ste komšija i njegov kolega, tako? Ja sam kolega njegov, pa ne. Šta biste mogli da mi kažete za mladoženju? Kakav je to momak u pitanju? On je jako dobar, momak, neiskvaren. Pošten, vredan i šta drugo da kažem, najbolje. Ali imao neke devojke, jeste ga vidjeli tako po sokaku? Ne znam, on je bio neko mjesto, kažu da je imao tamo devojka, ovdje nisam, ne znam. Pa li izlazi, ali ima društvo? Ima, izlazi, ima i društvo, izlazi on i to. Osim što je neiskvaren, šta biste još mogli da mi kažete za njega? Jel ga vole ovdje, jel radi? Celo ga selo voli, svi ga pozdravljaju, i djeca mala, svi ga obožavaju, svi. Kad je on taki, znaš. I tako. Pa kako bi trebala devojka za njega, šta vi mislite? Dobra devojka, znaš, pošto on ne iskvaren, da je vredna, da tako, eto, koliko može da pomognem u životu, ništa više. A oni bi gdje ovdje živjeli, jel tako? E pa sad gdje bi on živjel, ja to ne znam. Ali ima roditelje nekoga, ili ima? Ima oca, enoga tamo. Dobro. Hvala vam puno. Molim. Evo nas, to je ta ulica i mom bih trebao da živi ovdje, broj 7. Komšija kaže da je on stvarno dobar momak, ali ovdje osim prezimena ja drugo ništa ne vidim. Dobro, uglavnom, komšiluk, sve najljepše o njemu ima da kaže. Kaže dobar, vredan, radan. Vole ga djeca, vole ga stariji, vole ga mladi, vole ga svi. A sad ćemo vidjeti da li će on biti podoban za našu mladu mladoženja. Vidim te odavde. Ćao, ja sam Tara. Ćao, Zoran. Kako si, Zorane? Dobro je. Šta ima novo ovdje kod vas u mjestu? U mjestu, pa nema ništa novo. Čujem da si omiljen je lik ovdje. Jesu. Jesu.
Pomažem lik svima, i djeci, i starima, i komšijama, i tako pomažem svima. Si ti rođen ovdje u ovom mjestu? Ne, nisam. Odakle si? Iz Donjeg Lapca, iz Hrvatske. Uh-huh, iz Hrvatske si. Pa da. I koliko ovdje živiš? Po 11 godina. 11 godina? Da. Dobro, šta bi ti mogao ovako da mi kažeš? Koji je tvoj bio glavni razlog da pozoveš pravodadžije? Mi uvek dolazimo, izlazimo ljudima u susret, nema prepreke za nas, ali ti sad meni moraš da kažeš jak razlog zbog kog smo mi danas ovdje. Šta je u pitanju? Pa u pitanju, ja to već imam 33 godine, vreme da se oženim, da stvaram porodicu. I... Šta hoćeš da kažeš da si star? Pa nisam. Pazi šta će kažeš, ja sam godinu dana mlađa od tebe. Nisam star, ali vreme prolazi, godine idu i tako. Uh-huh. Ti imaš posao, tako? Imam, da. Radim u mesnom zajednicu, držam taj zeleni park. Tako. Radiš na održavanju u parku, tako? Dobro. A pretpostavljam da nešto malo i privatno radiš, da te ljudi zovu da... Da, radim privatno. Sad verujem da ono što zanima sve gledaoce i što zanima našu mladu. Jesi li imao devojke ti do sad? Kakve su to veze bile? Koliko je bila najduža? Sad ti ono kao, ako se sjećaš u naše vrijeme leksikon, da kao najduža veza, pa, prva ljubav i pa, to. Pa najduža veza još kad sam išao u srednju školu. I, pa, prva ljubav, eto. I šta bi sa tim? Nisi htio se ženiš? Pa nisam htio se ženiti. Dok ne završim školu, dok se ne zaposlim i tako. Koju si školu završio? U Zrenju, ovaj 9. maj. 9. maj? Da, za Bravara. Za Bravara, dobro. Pa to je dobar zanat, zanat je zlatan. Pa jeste. Pa vidiš, to je... Dobar posao. Da li bi mogao ti da napraviš ključ za mladino srce? Pošto si Bravar. Teško. Teško? Teško. Teško, dobro, dobro. Teško. Pitala sam te u intervjuu, koje su tvoje vrline, koje su mane? Dakle, ja sam otkrila koje su tvoje vrline i to su mi rekli tvoje komšije, da si jako dobar, vredan, radan i iskvaren momak, što je danas plus veliki. Ali koje su tvoje mane? Da li voliš da se svađaš? Da li, kakav si ovako? Jel voliš da se ljutiš? Ne volim da se ljutim, ne volim da se svađam i tako. Znači ti si čovjek bez mane? Tako je. Bravo, svaka čast. Da. Da li si otprilike zamislio kako bi devojka trebala da izgleda? Jel imaš nešto u glavi kako bi ona trebala da izgleda? Pa da, lepa, da, mlada, da, plavu kosu na seta. Možeš plavaš? Pa da. Je, moja mlada je crna. Pa dobro, može i crna. Možda prođe? Može i crna. Može sve, ne može pitaj. Dobro, jesi ti spreman da upoznaš devojku? Jesu. Čula sam da ćeš da je vodiš na mjesto iznenađenja. Nećemo to sad ništa da otkrivamo. Dobro. Ali to što se smislio je jako lepo. Ja ću sad idem po nju, dobro, da ti je dovedem. Ti budi tu malo u dvorištu, dobro, i ja brzo dolazim sa njom. Dobro. Dogovoreno? Dogovoreno. Ajde. Sad ide onaj ključni moment kada njih dvoje treba da se upoznaju. Da li će on ipak za ovo kratko vrijeme napraviti ključ za njeno srce? Nisam sigurna, ali ajde ja nju da dovedem, pa možda zajedno naprave taj kalauz. Dakle, stigli smo kod prvog kandidata. Kako to hodaš, molim, ti jesi žensko? Što to bacaš noge? Budi dama. To neka hodem. Trema. Ne znam šta me čeka. Ti ljudi. Imaš tremu. Ti imaš tremu. Nemoj meni prodaješ te fore, molim. Dobro, okej, okay, ajde. Pucaj. Reći ću ti ovako o kandidatu. Malo je stidljiv, da znaš. Dobro. On je pre 11 godina došao u ovo mesto. Mm-hmm. I koliko sam primetila, svi seljani odavde mu pomažu. Mm-hmm. I on ima jedno iznenađenje za tebe, tako da dobro, će to jako kratko da se zadržite. Mm-hmm. Dobro. Momak je neiskvaren, pošten, vredan, radan, dobar, živi sa ocem, ali želi zaista da pronađe ženu sa kojom će osnovati porodicu, ženu koja će da mu kuva, pere, pegla. Mislim, prosto njemu treba žena domaćica. Dobro. Ja tebe nikad nisam pitala kakva si ti u tom domenu. Ona. Pitanje. Ona. Teško pitanje. Još teži odgovor. Ja, zbog ljubavi da vidiš kako se zasuku rukavi, pa naravno, kuvaš. Naravno. Pa, ništa nije teško zbog ljubavi. Nije, slažem se. Jesi ti spremna da upoznaš našeg prvog kandidata za danas? Jesam. Ajde, ajde. Ajde, imamo, šta si spremila? Pa, finog momka. Zaista finog momka. Dobro. Ovo je devojka i molim te, sve od sebe da daš. Se dogovorili. Dogovorili. Ćao. Maja, drago mi. Kaži mi, koliko imaš godina? 33. 33? Pa ja imam 33. Stvarno? Stvarno. Kaži mi, s kim živiš ovdje? Ovdje živim s ocem.
Samo sa njim? Majke mu umrla već ima 7 godina. Dobro, imaš nekog brata, sve? Sve imam, udata mi kika. Pa dobro, to je tu blizu. Pa. A kaži mi, što si se ti prijavio? Otkud ti ideja da se udaš preko televizije? Otkud mi ideja? Pa da, to je ideja. Bio tu kod jednog kolege, sjedili nešto i onda mene izmotao, ajde, godine već lete, pa treba stvarati se porodicu, ajde te prijavimo za prodaču. Ja sam mislio, oni mene izmotali, otkud sam znao. Dobro. Kaže, ajde te prijavim. I on dođe i mene prijavi. I kaže, zvaću on tebe. Eto, i vidiš, i prodađija ti došla. Pa došla prodađa. Dobro. Kaži mi, nešto mi je Tara rekla, neko iznenađenje da imaš. E, imam. Kako iznenađenje? Ne smije kazati. Pa naravno, i to iznenađenje. Kada? Hoćemo da idemo negde ili? Hoćemo. Ajde, idemo na to iznenađenje. Da. Dobro. Ajde, ti kreni prvi, ja ću za tobom. Ajde. Pošto ja ne znam da idem. Evo, doveo sam vas ovdje, tu malo šetam, dobro, peca se riba. Tu provodiš slobodno vreme? Poda. Dobro. Jel tu dolaziš i sa devojkama? Ne. Kako sam ne? Dođem tako, s društvom i tako. E, pecamo i tako, malo šetamo. A čakaj, gde vodiš onda devojke? E, pa vodim, tu imam park i tako. Park? Da, malo šetamo i tako. Dobro. A što se nisi oženio do sada? Nije bilo prilike, a kako nisam završio u školu. I? Pa, kad sam... A gde radiš ti? U mesnoj zajednici. Šta tamo radiš? Kosim travu, održavam u zelenom površini. Pa dobro. Jel može od toga se živi? Pa može. Može? A žena može s tobom da živi toga? Pa može. Znači žena ne mora da radi? Ne mora. Lepo. A kaži mi... Tvoj ćale, kako sa njim se slažiš? Kako bi se Snajka slagao? E, pa dobro. Slavio. Dobar čovjek. Pa dobro. A kaži mi, jesi imao neku devojku skorije vreme? Pa nisam skorije vreme, ali imao sam kad sam išao u školu i tako. Pa to je baš bilo davno. Pa davno bolje. Pa, kako to da nisi našao do sad? Nijedno? Pa nisam ovdje i nema takvih. Nema devojka. Nema devojka? Pa ne. Šteta. Šta još radiš u slobodno vreme? Posle, ja idem privatno, radim i tako. Pa jel imaš slobodno vreme? Pa ima. Imam slobodno vreme, onda idem šetam. Misliš dolaziš ovdje? Pa da, ovdje dođem, šetam i tako. Gledam malo kako i sa strane peca i... Jel pecaš i ti? Pa pecam. Ali dobro, ovdje ne pecam, zašto ovdje treba dozvol, ja dozvol nemam. Pa dobro, ja rekao da te pitam jel upecaš nešto. Pa. Upeca se. Kaži mi, koja je najbolja riba što si upeca? Šaran. Šaran? Je li to i najveća? Pa nije baš najveća. Koja je bila najbolja devojka koju si upeca? Devojka? Pa žena. Pa, bila neka. I otišla? Otišla. Neće na selu i eto. A čak, je li bi ti otišao za grad kad bi našao neku devojku? Počeo bi. Nemoj da pričaš. Pa bi. Ostavio bi sve tu što imaš? Sve. A ja... I društvo i sve. Pa dobro. A kaži mi, kakve žene voliš, devojke? Kakva treba da bude devojka? Pa da je radna, da zna da kuva, da pere. Pa dobro, nije to najbitnije. Šta još? Neki fizički izgled, nešto. Pa da neke lepa. Neke osobine. Da je lepo, eto. Pa dobro, nije sve u lepoti. Pa šta treba Jordi? Pa šta? Jel treba da bude visoka, niska? Pa niska, moje visine. Pa ti si skroman čovjek. Pa kako? Eto, kaži mi, što si se tek sad prijavio za prodađu? Što nisi ranije? Pa eto, nisam znao, ma bio kod kolege, nešto sam radio i onda od mog kolege žena to neka. I sad si odlučio da ove godine treba da se oženiš? Pa. Šta ti je rekao otac što si se prijavio? Ništa.
Ništa? Ništa mi nije rekao. Jeste vi raspoloženi da prošetate malo, da ona uživa u ovom pogledu, da uživa u tebi, da uživa u razgovoru s tobom? Pa jesu. Pa to moraš ti da je predložiš, kaži joj. Ne mogu ja da je mojom umjesto tebe. Ajde, kaži joj. Danas je spremna da te vodim u jednu pustolovinu. Ajde, tako je kaži. Danas je spremna da te vodim u jednu pustolovinu. Ajde, da vidimo. Ajde, baš me zanima ta tvoja pustolovina, da vidimo. Da li si hrabra da pođeš sa mnom? Danas si hrabra da pođeš sa mnom. Pa naravno. Budi moja pratilja. Budi moja pratilja. Ajde. Ja sam tvoj glas razuma. Ja sam tvoj glas razuma. Ne bre, ja sam tvoj. Je. Yeah. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde samo idite. Idemo, ajde, idemo. Ajde, idemo. Samo idite. Samo idite. Ja sam tvoj glas razuma, kaže on njoj. A možda i jeste tako. Možda u stvari to i bude tako. Idem ja da vidim šta će oni da rade, a ne znam, mnogo je stidljivo. O, pa šta je ovo? Pa ti si znao da ja jedem meso. Pa hvala ti. Nemam čemu. Hvala. Nemam čemu. Hajde sadnimo da jedemo, ovog rata propustiti. Šta je to? Je to za mene ili za neko drugo? Za tebe. Hvala. Ima još nešto? Mislim, hvala ti. Hvala. Pa ti si tačno znao šta ja volim, šta jedem. Pa to je sve u redu. Otkud ti je palo na pamet ovo da mi ispremiš? Pa eto. Kako da si znao da jede meso? Pa tačno si ubao u tačku gde eto. Treba. Barem su nešto potrebi. Barem, e jest. Sad si se izvadio za sve ono što nisi pričao tokom našeg razgovora. Kaži mi još, ajde još nešto da se ja odlučim za tebe. Ajde ovo, ovo stoji. Šta još kako da me ubediš da ostane? Da se poslušiš i da uživaš. Ajde, hvala još jednom, ajde, da krenem. Prijatno. Jel ti jedeš nešto? Ugljed. Vidi se po tebi. Pa. Kako ti se dopao ručak? Super, predivno, predivno. Svaka ti čast. Izbor, top. Kakav imaš utisak o meni? Džentlmen, dobar čovjek, malo čutljiv, ali dobro, ajde, to ćemo da zanemarimo. Kako ti se dopao mjesto? Ovdje je strava, fenomenalno. Super, mnogo lepo. Je li to dovoljno za tvoju odluku? Pa, ne znam, to ćemo da vidimo. Neću još ništa da ti otkrivam, tako da vidjet ćemo. Hvala što jesi bila. Bilo mi je lepo. Hvala tebi što si bio tako fin, ljubazan, kulturan i što si mi sve ovo priredio. Ja sam uvijek tako sa ženom. Dobro, ajde da ti poverujem na reč. Ja mislim da si ti to samo ovo zbog mene pripremio, ali ajde, ako ti kažeš da si takav sa ženama, ajde, da verujem. Valjda sam tu uvore s ovim. Pa dobro, sa mesom jesi. Pogodio si šta jede. A da li ću se odlučiti za tebe, ne znam, to ćemo da vidimo. Vreme ti je da kreneš. Hoćeš da mi ispratiš? Hoću. Ajde, idemo. Ja nosim moje poklone. Idemo.
kako je krenuo dan, Boga mi, ja sam mislila bit će kiše, bit će nevremena, nema ništa od njih dvoje. Mislim da si ti uživao. Yes. O, ko to meni ide? I to sleđa idete, to nije lepo da se tako krijete, da mi se šunjete iza leđa. Njegova ideja. Pa dođite jedno u jedan, slobodno stanite ovdje kod mene. Pa kako ste, momci i devojke? Propriča čovjek. Slabo. Vatpeva nešto? Ne, ma kako? Ništa? Ničeg ni se nije setio. Ni Zorka, ništa? Ništa. Vidiš da se zacrveneo, on ne zna gde se nalazi. A zacrveneo se jer se ga malo prepoljubila u obraz, videla sam. Što misliš da ja ne vidim te stvari? Ona sve vidiš isto. Pogubio se. Nijemam oči na leđima. Jeste vi lepo proveli dan? Mene to zanima. Jesam. Ja jesam. I ja jesam. Super, strava, stvarno i onaj roštilj, top. Znaš šta? Greota je. Ako ne ostaneš s njim u kontaktu, imala bi s kim da jedeš, imala bi sa kim ovdje da šetaš, imala bi stvarno, dođu ovo kod nas gdje pobeže devojku, pa neću te pojesti. Imala bi sa kim i da šetaš i da jedeš i da pričate divne ljubavne tekstove. Ima šta god. Ako se seti. Ja mislim da on mnogo više priča kada nisu tu kamere. Tako je. Vidiš, sad bi mogao on ladno još jedno 4-5 sati da priča. Ja se razumijem muškarca, tu mušku psihologiju, vidiš. Tako da. A vidiš, kaže čovjek, tako je. Tako je, tako je. On je jedan divan, pažljiv, nežan, brižan. Vidiš šta je on sve organizovao zbog tebe? Slažem se s tobom sve. Fin, kulturan, sve, sve. Tako je, nego kako. Ja imam za tebe, pošto si ti njoj, vrati njoj njene poklone. Hvala još jednom. Imam poklon za tebe od našeg generalnog sponzora, izvoli, nadam se voliš sad kiše. Pa kako bi to da je da? Evo ti srce na dlanu, evo ti slatkiši, evo ti sve. Hvala. Slatko nije, slabo jedinje. E, slušaj. Sluš! Ima li pozitivan utisak? Ne. Ima sve to da mu vratiš. Biće pozitivan utisak. E, tako. Meni je drago da sam provela dan sa vama. Hvala ti što si nas doveo ovdje. Zaista je prelepo, čarobno. I vreme nas je poslužilo, s obzirom da je bila kiša kad smo došli. Još jutro. Još jutro se bila kiša. Hvala ti puno na lepo provedenom vremenu. Nemo te. I eto, ja se nadam da ćete vi ostati u kontaktu. Sad te pozdravite i misli da čujemo njene utiske. Ajde, deca. Zorane, čekaj, pomeni pune ruke. Prvo, hvala ti na ovakvom danu što si me doveo ovde. Šteta što nisi malo više pričao, ali nema veze. To ti opraštam. Hvala za sve. I molim te, ukoliko se ne budem odlučila za tebe, ako za tog drugog čovjeka, da se ne naljutiš. Želim ti svaku sreću. Hvala i da budeš dobar i fin ko što jesi. I pomogu se da malo više pričaš kada upoznaš neku drugu devojku. Hvala, sve najbolje. Ćao! Današnji dan je bio za neočekivati. Mnogo zabavan, mnogo dobar, lep, prijatan i Zoran se pokazao. Zoran je mnogo fin, kulturan i mnogo dobar. Možda i previše. Ali to mana? Ne. Ja mislim da jedinu manu ono što ima to je što ne priča mnogo, ali mu je, treba više vremena. Ali inače ok, dobar je kandidat. Očekivala sam kao da će malo više da priča, ali ga trema totalno razbucala na komade. Ali lepo je išlo taj razgovor i to druženje, te šetnje. Ok, dobro je. Što se tiče kontakta, ne znam da li ću da ostanem, to ću da razmislim. Nisam još baš skroz odlučila da li hoću ili neću. Ali za nešto više ne bi tu imalo baš puno šansa. U suštini čeka me taj drugi čovjek, momak, šta god da je neki možda bolji dasa od njega. Tako da ću da vidim da li ću možda da se odlučim za Zorana, ako taj ne ispuni ono što je Zoran odradio, sva ta iznenađenja priredio. Tako da vidjet ću, možda i Zorana na kraju izaberem. Nema veze što je ćutljiv.
Danšnji dan sam lepo. Danšnja devojka mi je lepa. Da li misliš da si ostavio dobar utisak na nju? Ne mislim. Zbog čega? Nisam ispunjavao sve želje. Koje su to želje bile? Pa da otpevam i... Ali si pokazao ovu lepotu, možda je to? Pa možda. Kaži mi, šta ti se kod nje dopalo konkretno? Pošto je ova komunikativna priča i ostavi broj telefona. Devojkom koji je zainteresovan, da mi se, da se jave. 066-93-98-867. 066-93-98-867. A realno baš i mogli da se odluče za ovog kandidata. Zaista bi uživala svakog dana u ovom pogledu. Mogli bi da pecaju, da ovde uživaju, da se opuštaju. Ali izgleda da ona mnogo bira. Znate kako kaže, izbirač najde na otirač. E, pa zato je da ja sad vodim kod drugog kandidata. A iskreno se nadam da će za ovog momka da se nađe neka predivna dama koja će zajedno sa njim uživati u ovom pogledu kao i ja. Ja vas sad vodim na drugu lokaciju. A vidjet ćete za koji trenutak gde sam. Do tada ću ostati još ovde da uživam, a možda i vidim nekog kandidata ovde. Idemo dalje. Dobar dan. Koliko nas je juče služilo vreme, danas je loše. Mi se nalazimo baš u Nišu i ovde je kandidat kojem je potrebna srodna duša, partnerka. Ja sam dovela našu mladu ovde da se oni upoznaju, da porazgovaraju, pa ako se desi nešto više, to je plus za njih. Ja se sad sklanjam sa ove kiše i predstavljam vam našeg drugog kandidata. Dobrodošli u Niš. Ja sam Srđan Korčić, dolazim iz Niša, imam 44 godine. Zaposlen sam, radim u jednoj firmi. Za emisiju Prvo dažbe prijavio sam se iz razloga da upoznam devojku na ovakav način, na simpatičan način. Devojka mora da bude pre svega ženstvena, lepuškasta, interesantna, komunikativna, jednostavno da mi se dopadne na prvi pogled. Do sada moje devojke, iskustvo, devojke su bile okej, ali nije bilo to to, tako da završilo se. Da li sam se ženio? Ne, nisam. Za sad, vidjet ću. Pa za mene, verovatno drugi znaju. A ono što ja znam, to je da, što se tiče osobe i odabira ženske osobe, mana mi je što mogu biram. Ja sam svestan toga, ali takav sam kakav sam. Ne mogu da se promeni. Radio sam ranije, pa više kako je vreme prolazilo, više, mislim, nema ni potrebe. To je kako je, šta je. Takav sam kakav sam. Ne radim više na sebe ništa. Ako mi se sviđa, to je to, ako ne. Interesantno zvuči, ali da, mislim da bi pre sam bio nego da budem s nekom osobom koja mi se ne sviđa. U potpunosti. Koja me ne ispunjava, koja me ne čini srećnim. I mislim da čovek, ako se ženi, čisto ono da se oženi, samo da se oženi, mislim da to nije to. Takvi brakovi ne traju dugo, po meni. Šta me čini srećnim? Pa, što se tiče ove ženske osobe, čini me srećnu ljubav, naravno, da sam zaljubljen, da... A kad je čovjek zaljubljen, onda mu je sve lakše u životu. Eto, tako nešto i otprilike od ljubavi kreće sve. Kad je čovjek zaljubljen, to je to. Onda mu je sve lako. Kao partner sam izuzetno korektan. Volim mnogo da je partnerka pored mene srećna, da ja to setim. Samim tim onda sam i ja srećan. Znači, pažljiv sam, volim da kupujem poklone, volim da pravim neke iznenađenje prijatno, naravno. Naravno, ako je osoba prava i ako primetim da ona to zaslužuje. Da li imam očekivanja? Uvek imam očekivanja i nadam se eto, da upoznam osobu je sad. Vidjet ćemo, nikad se ne znam, možda i bude ona prava. Prvo dađe i pravo mesto za to za me. Evo neke žene da vidimo mi, gospođo. Dobar dan. Dobar dan, želim. Kako ste? Ste dobro, dobro poštovanje, Tara. Ja sam Goca. Goca? Drago mi je. Lepo ime i meni je drago. I ti si slatka i lepo ime imaš. Hvala vam puno. Mnogo si slatka. Hvala vam. Znam, šalim se. Znam.
Uopšte to nije tako. E, kažite mi ovako. Onda ima jedan momak za ženitbu. Da. Kaže drugi put, ovdje vam nestaje svetlo. Jeste. Drugi put se već prijavljuje za emisiju. Da. Kakav je momak u pitanju? Ga vi poznajete? Poznajem ga odlično, zato što je on, znači, vršnjak sa mojom decom. Uh-huh. Išao zajedno u školi, družili se. Ja se družim, pošto nemam supruga, pre 4 godine je preminuo. Družim se sa njegovim roditeljima, oni žive u Katićevu tamo. Uh-huh. Jako fini ljudi. Sve pohvala on je. On živi sam, dakle? Znači, on ovdje živi sam. Kakav roditelj... je to momak, kažete mi? Radan, vredan? To je radan, vredan, znači, ambiciozan. Zna šta hoće, radi u Niš ekspresu, to vam je rekao. Znači, tamo se svi hvale na njega. Ovdje je kao komšija fantastičan. Dolazi povremeno do mene. Šta treba da mi pomogne da uradi, da zakači zavestu, da hoće, znači, sarađujemo. Ja skuvam slatko. Jel vi viđete njega ovako svakog dana? Ne svakodnevno, ali povremeno. Ali viđete ga tako? Viđamo se. Jel dolazi on s nekim devojkama? Ne. Ne? Nikad nisam videla da ti kažem da sa nekim... Pa šta je u pitanju? Zaista ne znam. Jel stidljiv? Ranije, da, njegova majka mi je pričala da je imao ranije devojke, ali... Možda je zadnje, pa skroman je vidim da je skroman i... Mnogo traži. Ne znam šta traži. Mnogo traži, zaista možda bira puno. Možda bira. Možda želi nešto nemoguće. Kao starija, iskusnija gospođa. Kao majka, da. Da vi posavjetujete neki da. Put, spustite malo kriterijume. Jeste, da. Jeste, da. Upravo tako mu kaže. Eto, ne možeš sve da očekuješ od neke osobe da sve ima. Svi imamo i negativne i pozitivne osobine. Znači, malo ajde, mora da prikočiš. Jeste da se uloži tako da bi se dobilo. Tako je. Prema tome, ja mislim da ovoga puta će da bude uspe. Sve u redu. Vidjet ćemo. Visoke kriterijume, da vam kažem, ovo svetlo zeza. Aha. Ima visoke kriterijume, vidjet ćemo. Jeste, najverovatniji. Uh-huh. Ali ranije nije bio takav. Ja mislim sa godinama, kako godine prolaze, da sve onda te se više odlučuje. To, jer ja imam bratanca u Beogradu, koji jednostavno, da se oženi ne može. Ova ne valja dvog ovoga, ova ne valja dvog. Mm. Ne valja tako. Tako je. Nije lepo. Što smo stariji, ja više biramo. Više se bira i teže se odlučuje. Tako je. A to nije dobro. Goco, puno vam hvala. Ja vas pozdravljam. Molim, Zlato, ja vam želim sve najlepše i da imate svuda uspeha. E, i neka hvala. Bude i ovoga ja puta, evo da se prekrstim, neka bude uspeh. Mi ćemo to neka njih budemo, zavisi. I da budemo, da igramo na svadbu. To, ja sve. To četniki, i pozdravljam njegove roditelje, zaista su divni ljudi i želim im sve najlepše i da završe ovo što imaju. To nije problem. Uh-huh. To je čisto ovako, znači, kako bih nazvala, nije to problem u kući, to je želja svih nas da to obavimo i da se to završi. Kad svi toliko žele, onda će da se desi. Jel momak unutra? Momak je unutra. Izvolite, ja možete. Hvala sve vam. Najlepše i prijatno svima. Prijatno, Goco. Sve najlepše i prijatno. Dobar dan u kući domaćine. Dobar dan, Ćao. Kako Srđan, si? Drago mi je. Dobro sam, hvala šta na pitanju. Pa ništa, evo. Uživam. U čemu? U vašem društvu. Pa ja sam tek sad stigla, što si pa toga radio? Zato, pre toga, pa ništa posebno onako. Čekao sam vas da dođete. Tako. Kaži ti meni kako se živi ovih dana po Nišu? Dobro se živi. Malo kiša danas pada, ovih dana nije. To uglavnom dobro. Simpatičan gradić, ima šta se vidi. Jesi rođena ovdje? Da, rođen u Nišu, odavde sam, da. Pa znači, devojka koja danas dođe kod tebe, imaće tu čast da ti predstaviš Niš najbolje moguće, jel? Pa da. Baš tako. Ima šta se vidi. Veliki grad, velike mogućnosti, noćni izlazak i tako. Ima šta se vidi. Šta voliš ovako da radiš u slobodno vrijeme, mislim, ako ga imaš? I čime se baviš? Šta radiš? Gdje radiš? Radim u jednoj firmi ovdje u Nišu. Kad ne radim, volim da izlazim puno. Noćni život, provod, kafići, sve što vode mladi. Šta još volim? Volim sport, volim fudbal, volim atletiku i tako muziku, stranu, to je to. I to je to? Pa za sad, toliko. Znači, to je neko tvoje predstavljanje kako bi devojka trebala se odlučiti za tebe? Pa da. Da? Da. Šta bi mogla još o sebi da kažeš? Pa mogu da kažem. Kad si imao posljednji put neku vezu?
Pa dobro, to je bilo pre 3-4 meseca, ništa posebno nije bilo. Imao sam dosta veze i ovako ozbiljnih nisam imao. Uglavnom, kako i devojke volim. Volim nisam da... te to pitala. A nisim. Nisam. Nisam te to pitala. Pitala sam kad si posljednji put imao veze. Pa pre 2-3 meseca pre. Uh-huh. Znači, nisam se ženio, nisam imao toliko baš ozbiljnu vezu da se oženim. Uh-huh. Sve to bilo nešto prolazno, usput, ništa ozbiljno. A zašto? Šta misliš? Je problem u tebi ili je problem u njima ili o čemu se radi tu? Pa dobro, problem je u meni dosta, zato što mnogo biram. A znaš kako kaže, izbirač, najđeno otirač, pazi da ti se to ne dogodi. Pa dobro, to je tačno, ali tako sam, kako sam, ne mogu da se promenim. Ili će da bude prava, ili neće uopšte da bude. A kako ćeš ti da znaš da je ona prava? Pa znaću kad je vidim. Na osnovu izgleda? Da, izgled za početak je dosta bitan. Dosta bitan, ali žensko treba, mislim, devojka treba da ima dosta tog u sebi da bi mogu da me privuče, da bude lepa, pametna, simpatična na kraju kraja. Šta znači pametna? Vole kandidati stalo da koriste tu reč pametna, normalna. Možeš da mi objasniš šta to znači pametna, normalna? Pametna. U kom smislu pametna? Pa pametna, u kom smislu? Da. Pa znači šta je devojka pametna kad je? Pa evo ja ne znam, ja nisam pametna devojka, ne znam, ajde kaži mi. Ti si baš pametna, tako mi izgledaš. Pa pametna devojka da ima široka razmišljanja, da ima široki poglede, što se mene tiče konkretno, da bude komunikativna, da bude, da nađemo neke zajedničke teme, ja sam malo specifičan po tom pitanju. I... Što, koje teme ti voliš? Pa volim. O čemu voliš da pričaš? Uobičajene teme. O... Mislim, konkretno kad bi... O ekonomskoj krizi u svijetu. Ne. O poskupljenju goriva. Ne, daleko bilo to. O ratu u Ukrajini. Tamo, posle to pa... Pa šta su uobičajene teme? Pa dobro, uobičajeno upoznavanje. Kako to ide? Znači, čime se bavi, šta radi u životu, u slobodnom vremenu, da li imala neku ozbiljnu vezu ili nije. Dalje, da pronađemo sebe ako možemo, da se pronađemo, da se nađemo negde. Pošto ja sam u tom odabiru nekako malo specifičan, tražim nešto. A šta ti daš za taj tvoj odabir? Pošto toliko tražiš, a šta ti daješ za to što tražiš? Šta dajem? Da. Pa zavisi. Ajde. Pa. Kaži da pa čujem. Pa ne mogu sad. Pa dobro, prvo treba se upoznam sa devojkom, pa te kontra. Ti ćeš da je vodiš na neko mesto, koliko sam ja shvatila, to. Ili hoćeš da ti je ja tamo dovedem? Pa bolje tamo da dovedeš. Da je dovedem tamo? Da. Dobro. Ja ću da je odvedem na to čuveno mesto i eto, ja se nadam da ćete vas dvoje popričati i naći zajednički jezik. Mm-hmm. Pa eto, ako se nešto desi više, bit će mi drago. I meni. Da te konačno oženimo. Da me i konačno oženite. Dobro, ništa. Ja idem na to mesto, idi i ti i vidimo se za koji trenutak tamo. Vidimo se. Ajde. Kakva situacija? Situacija je takva. Sad ću ti ispričati i kakva. Misliš, ovako. E, tu. Pazi, gospođo, samo da prođem. E ovako. Šta mogu da ti kažem? Momak ima standarde, onako visoki. Onda je on visok. Visoki, ima visoke standarde. Ima, pa, ne znam kako bih ti sad to rekla. Ima... Iskren. Ima... Iskren je. Eto, iskren je. Strava. Ne, fin je, kulturan, stvarno jeste, možeš da razgovaraš s njim, ali samo je poenta u tome što ima jako visoke standarde i što je sebi uvrteo u glavu kako žena treba, šta žena i ostalo. Aha, dobro. I sad to je veliki problem jer je, moje pitanje je da li bi se ti promenio, jer u slučaju osjećaš sam, protivno. On je rekao pa bolje da budem kvalitetno sam nego sa bilo kojom. E, tako da... Znači, on za sebe misli da je neki baja. Pa ne znam da li je baja ili je Maja. Ili je Maja. Ali hoću ti reći da je jako težak zadatak pred tobom. Strava. Kiša pada, strava. Kiša pada, hladno je, u Nišu smo i tako. Okej. Okay. Jesi spremna da ga upoznaš? Moram. Ja te puštam u kafić. On sedi za stolom. Čekate. Ko zapeta puša. Popite kafu, porazgovarajte i ajde, daj sve od sebe. Ajde, vidim. Srećno, devojko, držim ti. Ajde, držim ti fige.
Ćao. E, ćao. Ja sam Maja, Marija. Ćao, ja sam Srđan, drago mi je. Drago mi je. Svoj. Hvala. Što mi sedam odmah. Sad i ti pored. Pored, da. Ja, možemo da stanemo, možemo. Možem. Ja sam malo krupnija. Pa, dobro, šta da remam. Izbalansiramo malo. Kaže mi... Prvo, dobrodošli u Niš. Moje ime si bila, nekad u Nišu. Ne, ovo je prvi put. Prvi put u Nišu? Prvi put. Prvi put u životu. I kako ti se čini onako usput? To je onako plastičan grad, mislim, lepo, okej. Okay. Nije kao Beograd. Aha, nije. Beograd. Nije. Beograd je Beograd. Da. Nije, Beograd je najlepši, ali je okej. Okay. Mislim, svaki grad je lep na svoj način, razumeš? Tako je. Ovi, si ti bio nekad u Beogradu? Bio sam više puta. I? Čisto prolaz, onako. Prođem kroz Beograd, nisam ulazio. Ne, pod oka, Beograd i Beograd. Metropole. Pa dobro, to jest. Super grad, ekstra, da. Jel bi se preselio u Beograd? E pa sad. Pa nikad se ne zna. Što? Pa ne znam, to se zavisi od mlade najviše. Šalim se, pa ne znam, nisam razmišljao o tome. Opet kažem, nikad se ne zna. Pa dobro, a čekaj, jesi ti godinama u Nišu ili? Da, da, od rođenja. Mislim, od rođenja, to. Od rođenja, da, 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 tu sam ja. Tu se rodio. Do dan danas, evo, tu sam. Ovaj, to je to otprilike. A s kim živiš? Trenutno sam, u stvari sam živim, sam u stanu. Dobro. Ovaj, moj stan i tako. Ti odakle si? Ja sam baš iz Beograda. Iz kog kraja? Centra, grad. Ala, ti vera, znači prava Beograđanka, evo? Da. Kaži mi ovaj... Šta? Što to? Nema, to je ekstra super. Pa to, vidim to da baš... ti se faca ne služi s odgovorom. No, ne, ne. Meni je ekstra super. Da je strava grad. Da jeste, veliki grad. Pa nije poenta. Lepo je živjeti tamo. Pa jeste. Kad bi živeo nedelju dana, ne bi otišao. Ozbiljno. Ozbiljno ti kažem. Dobro. Pa nije isključeno ni to. Ajde, to veš. Koliko imaš godina? 44. 44? Dobro, ja imam 33. Mhm. A sam živiš? Sam, da. Sam. A tvoji? Moji su u drugom delu grada, u centru malo. A odvojeni ste? Da, malo, ja sam sam ovde. Pa dobro, mislim, s obzirom da imaš to toliko godina, možda i bolje da... Bilo je već živiš sam. Par godina već živim sam. Ono. I? Tipičan momački život, pa ništa, klasika, ono, opušteno, totalno. Kako? Totalno. Mislim, kako ti je, kako živiš sam? Ili sam sebi spremaš, kuvaš? Ne, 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 to opet. Uvijek su roditelji za to, da se služi mama, tata. Aha, a kaži mi kakve ti to standarde neke visoke imaš, nešto, ne znam ni ja. Nešto sam ja načula. Kako pa misliš? Ti da mi objasniš. Standarde? Da, neške visoke svoje. A misliš šta sam zamislio kako treba da mi izgleda ova cura i tako to? Pa, ti aha, meni objasni. Dobro. Svako ima neke svoje standarde, a koji su tvoji visoki? Je malo specifičan ukus. Šta, da bude 3 metra? Ne, to malo poslo. Metar? Pa da bude simpatična, da bude slatka, da bude pričljiva, da bude komunikativna, da bude... Da mi se dopadnu neke njene osobine, onako... Pa dobro, te osobine vremenom upoznaješ. Te vremenom, ne možeš odmah, razumeš? Znaš, možda je ona dobra dan za sutra. Dobro, miš... Opet kažem, vreme treba za sve, a iz upoznavanja i čovjek da se odluči na tako... Aha. Na tako korak to treba i prilipađemo. Da su poznat cura, da to ide tako svojim tokom i onda... Pa dobro, aj sad ti meni reci iskreno. Ajde. Hvala. Hvala te. Koliko vremena treba tebi da se ti upoznaš? Godina, pa, meseci? Prvo treba cura da mi se dopadne fizički ovako. Dobro. Imam zajedničke... A što sve taj izgled pa, stavljaju da kao prvu stavu? 99 ih bih rekao prvo da bude lepa, pa da bude ovo ono... Normalno, kod mene i nije tako. Znači, kod mene jesu da bude lepo, ima prednost, ali recimo to lepo može da za meni sa nekim, recimo da bude simpatična, da bude... Dobro razumem, slažem se s tobom. Da bude onako zavodljiva, da ima nešto u sebi, da bude ženstvena. I onda, baš da ne može tako da pođe. Svako je sebi najbolje, razumiš? Da, da, da. I to je to, mislim. Pomeri se tamo malo do momka. Napolju se razvedrava, stala je i kiša. Odlično. A vidim da si ti njega razvedrila. Pa da. Prijeo razgovor. Boga mi jeste. Boga mi jeste. Baš je pozitivno. Pa si da spustio svoje zidove oko sebe. Pa jesam do pola. Do pola, a od pola? E pa, može lako da se desi. Može lako da se desi, dobro. Jeste svi lepo proveli? Mislim, ovo je bio jedan lagani razgovor, ispijenje kafice. Jeste, super. Vreme vas je omelo da bilo šta drugo radite. Da, da.
Ali, Nišu bio. Kiša. Oko Niša suva. Oko Niša suva. Eto, to je to. Dobro. Ja imam za tebe jedan poklon našeg generalnog sponzora Izvoli, ovo je za tebe, da se zasladiš na svoju što piše. I kakvi su utisci ovako jedan drugom? Kakav ste utisak ostavili jedan na drugog? Šta bi ti meni rekao za nju? Pa, cura stvarno na svom mestu. Znači, pametna, duhovita, pričljiva. Baš znači, ekstra, ovako ekstra. Izgleda pametna žena. Da, mislim, dok čovjek ne počne da priča, onda... Onda prestane bude pametna. Onda bude ono što bi trebalo da bude. Dobro. A ti? Pa okej, okay, ali mi je taj novic, znaš kako, deluje mi da se ispod te fasade krije nešto onako, djavolost. Misliš? Da. A vidiš i po načinu na koji se on smeška, tako mi deluje kao neki... Mangup. Djavolčić. Djavolčić, a? Da. Možda. Mislim da kažeš sve odbrano. Pa upravo je, upravo, ima i toga. Ima toga? Da, to ali to. Ne preterano, možda mali djavolčić samo. Mali? Mali. Ja. Dobro, eto, pozdravite se i ja moram da je vodim. A vi dobro. Imali ste dovoljno vremena za dobar razgovor, pa... Jeste. Yes, super je bilo. Eto, ajde, pozdravite se. Pazi. Šta mi još nisi rekao o sebi što bi trebala znati? Uglavnom je to za prvi ovako susret. Dobro, razmišljaj da je ovo drugi. Da je drugi? Pa dobro, onaš... Treći. Posle trećeg izlaska onda bi već bilo nešto. Pa šta, mislim, ja sam ti uglavnom rekao neke, onako što bi trebalo za prvi, sa svakom devojkom kad bi zašao za prvi susret, to je okej. Okay. Pa dobro. Ostalo morala bi samo da suveriš. Gde bi mi izlazili za prvi susret? Pa izlazili bi, pa ja volim izašli. Kafiće. Ja volim po kafiće, izlazim dosta, proba bi te, upoznala bi ceo grad. Najbolja mesta, kafiće, pizzerije i tako to. I posle toga bi već sam od sebe išao. Pa dobro, razumem. Dakle. Te zanimam tebe nešto od meni? Pa, uglavnom to je to što sam mislio. Eto, kroz priču ti si dosta pričao ovako. Rekla si sasvim dovoljno. Znači, to pa je dobro. To. Nadam se da si bio iskren. Pošto si rekla da, da, jesam. Znači, to stoji, tako sam... A se meškaš se? Pa ne. Ne, ekstra si super, znači svaka čast. Pa da. Čudi mi da se do sad nisi udala, eto to. Pa nema muškarac za me. Stvarno, pa ne. Pa vidiš, ti da me neće, evo, stalno me kiša neka. Kiša, sputava. Pa da. Pa dobro, onda ti poklonim i ovo. Ne, ovo je za tebe, poklonit. Ne, ja ću to tebi da ostavim. Meni? Pošto ja nemam ništa drugo, dobro. Moram to tebi da ostavim. Dobro, da se bude tako. Mislim, hvala ti što si me doveo ovde, eto, Bilo mi lepo, eto, Nadam se. Nisam očekivala da će biti tako zabavno i zanimljivo. Za prvi put nije loš. Da, i očekivala sam da ćeš da mi kažeš, ajde, beži, ovo mi se ne sviđa. Ne, daleko toga, svaki gospodin, čovjek, nikad to ne bi uradio. Pa, a ne ja znam, ja kakav ti je karakter. Mislim da si okej. Okay. I više nego okej. Ali delo, još onako kao neki... Pa dobro, to je samo fasada. Stabilan, čvrst i onako... Djevočić, ja. Pa. Dobro, možda malo. Pa dobro, za... Pa dobro, i u pravu si ni... sa godinama, razumiješ? Da, bome, da. Pa dobro, ti si baš pričao, baš si onako kako treba da budeš. Neki mi sa tobom pa moram da društvu, pričam sa ovako... tobom, šta ću, šta da radim? I u društvu i ovako... Da pijem znači... kafu. Da. Mislim, poenta priča je da razumeš da se upoznam. Što je i dobro, to ću ti kažem, znači baš onako na svom mestu. I baš si ono okej. Okay. Baš okej. Okay. Pazi, nadam se da ćeš imati neko pozitivno iskustvo iz razgovora sa mnom. Da, hoću da. Pa što da ne? Znaš, nije trajalo 100 dana, ali nema veze Bilo je zabavno. Boga mi jest. Znaš, ne znam šta bih još mogla da te pitam. Iskreno ne pade mi na pamet. Dobro. Ali dobro, eto. Dovoljno smo se spričali. Mislim da je to za prvi put, a drugi put vidjet ćemo. Razmenit ćemo brojeve telefona i tako. Ako budeš tela, naravno. Okej. Znači ja moram da idem. Dobro. Hvala ti što si došla. Hvala tebi što si mi ugostio. Ništa, tamo posla. Sviđa ti se ovde, nije loše? Pa nije loše. Ja bih mogla sad svaki dan dolaziti na jedno mesto. Moj izbor, da znaš. Ovde su super svi. Dobro, ti si tu blizu. Tako, ej, želim ti puno sreće i hvala vidimo te se. Ostani tako slatka kao što jesi bila. Hvala.
Ćao. Ćao, vidimo se. Današnji dan je bio fenomenalan. Znači, jedno novo iskustvo za mene. Sve u svemu, ekstra, ekstra dan. Kepi, televizija, ekstra, provodađa je super. Fenomenalno. Dobre, dobre. Znači, baš je onako neobična, simpatična, duhovita, pričljiva. Super, cura. Pa kod nje mi se dopalo to što, eto, tako, pa to što je pričljiva, dosta komunikativna, malo mi je čudna na neki pozitivan način, što je samo jedan veliki plusić, znači super cura, pametna i tako. Pa ja veram zašto da ne. Mislim da nema ni potrebe da ne ostanem, ako ona bude pristala, što da ne. Mislim da sam dobar utisak ostavio, malo sam bio mističan, malo sam bio neodređen i me odmah ukapirala na prvu priču i ovo sve, ali mislim da sam dovoljno bio otvoren prema njoj i mislim da što je trebala da sazna na prvi susret, na prvom susretu, mislim da je sasvim dovoljno meni saznala. Sad za nešto više morali bi da budem u kontaktu. Moj broj telefona je 069-25-19781. Sve devojke koje su zainteresovane da mi se jave mogu da mi se jave na broj telefona 069-25-19781. Današnji dan, tako lepo i prijatno, očekivala sam da će da me povede u neku pustolovinu na kiši i to, ali okej, izabrao je kafić, tako da, lepo. Drugi kandidat, totalno drugačiji od prvog. Malo mu je karakter komplikovaniji, tvrdoglaviji, malo je tajnovit, što sam i rekla, iza tog lepog lica krije se đavolčić. Tako da je sve suprotno od Zorana, ali je okej, momak. Još uvijek razmišljam da li da ostanem sa njim u kontaktu ili sa Zoranom. Nekako mi je Zoran mirniji i mnogo finiji. Čini mi se da bi sa njim ostvarila mnogo bolju komunikaciju, ali još uvijek nisam sigurna u svojoj odluci. Mislim da je Srđan bio misteriozan i mislim da krije još neke stvari, one najglavnije. Tako da sam saznala te neke najosnovnije stvari, ali mislim da ima možda nešto što se meni ne bi svidjelo. Krije neke svoje specifične osobine i mislim da smo po karakteru slični da bi tu bilo svašta. Mislim da ni ovaj put ni jedan ne bi bio moj izbor, jer mi je Zoran mnogo miran, tačnije previše miran, a Srđan mi je tajnovito eksplozivan. Kiša se ponovo sprema da nas napadne, a i ja se spremam da potražim nove kandidate. Čuli ste njenu odluku. Još uvek nije sigurna sa kim će tačno ostati u kontaktu, da li će to biti prvi ili možda drugi kandidat. E pa, dok ona ne donese konačnu odluku, vi lepo pozovite broj telefona kako biste učestvovali u emisiji Provodadžija ili to možete da uradite putem moje Instagram stranice Tara Preda. Pozovite nas, pišite nam i naravno vidimo se u vašem mestu do tada. Lep i za sada, bez kiše, Niš. Vidimo se, prijatno.